Izvinite. Danas ljudi su mislili po prvi put, ne znam da je to prvi put u njegovom životu, ali mislili smo po prvi put da mi izvodimo PewDiePie-a napolje. Da on osti travu, prirodu, bube, vrućinu, sparinu, vetar, znoj. Da iskusi prelepu prirodu. Što kažeš, gotovo da odem na sred terena i da imamo gde će otići bubice. Hajde, mali ganser. Hey buddy, ganser, till Sonic runs backwards. Ej, šta radiš ti, buraz? Oh, let's. Pametnije ono nego što mi mislimo. Ajde sad imamo šta će bubice da uradi na sred terena. Šta će bube da radi? Ajde bubice. Slobo da se. Bubi se, ajde bubi. I dođi, Bubo, pa dođi kao mene. Bye bye, kskks, mjau mjau, ci ci ci. Pudi. Ćao, Bubo. Eto, gdje si krenuo? Gdje si pošao? Gdje si pošao? Ljud, šta je ovo? Ne, si šokiran. Sad se malo dalje od njega, da imam šta ću raditi kada ostane sam. Ganser, šta radiš? Izvini što se ti trese kadar, smijem se. Pusti ga malih tačkara. I došao kod guvece. Ipak ovaj da ide kod guvaca. Belly rubs! Belly rubs! Bože, se sunčaš. Ne, ovaj da se... Sad jedan se mazi, sad nas voli najviše na svijetu. Uplašio ste da idem, brate. Ili sad nas voli, sad sam ođu kod vas. Da ga pustim u stranu, štrcovam ispod kuhinje da se zemlja. Uvijek se moj miris. Pudi. To baš nije ovaj pametno. Tu je ostio još jedan miris. Ti si mali. Ćao, Pudi. Idi si djan. Pa šta radiš, brat? You cute. Gle, jede travu, vidi. I staje, Pudi. Gdje si krenu? Dođi, Pudi. Žiko, Ilone, gdje su bube? Slušajte sad ovo. Dolazi vam jedan drugar, važi. Ćeš biti fini, da čujem. Aj pomazi se ako ćeš biti fini. Oni ćeš biti fini. Ćeš biti fini prema ježu. Gać, aj ti si fini, ti si uvek fini, Žiko. Dobar si, dobar si. Spremni smo za ježa, smo spremni? Spremni smo, spremni smo za ježa. Vidi, vidi. Nemoj tući repu, meni udara repu. Tu sviđa. Nije hrana. Ljubomoran je. Ne voli druge ljubimce. I staj će ti bez obraze. I staj će bez obraze. Žiko, hoćeš ti biti fin? Žiko, ovaj nije mnogo manje od tebe. Vidi ga. To je druga. Žiko bi smazio. Vidi ga. A, ne voli ga. Ljudi paj, ne voli nikoga. Ne sviđa mu se društvo. Šta je bilo? Ovo jedni, šta je bilo? Nećeš da se družiš. I mi. Šta je bilo? Što se ljuti? Ma kako si ljuti? Ti si ljuti, mali ješ. Ne sviđa se društvo. Ti voliš da budeš jedini glavni. Ježu iz takve po prirodi ne voli društvo. A misli smo kako ako voli nas, možda voli Kera. Dobro, vraćamo ti kući. Ajmo. Ajmo, čao. Što nisi bio fin? Rekla sam te budeš fin. Sad te ješ ne voli. E,
ti si trebao biti fini, znaš? E, zda nisi bio fini. Žiko, Živojne. Ti htjela da pije za ogovor nek soka? Zaborala da ima dovolj soka. Lak sam pija. Ja svoj prosim. What's happened? Happened pevac, brad. Bokane, zašto si ovo uradio? Pevac ga srušio s mešovane, brad. A oni nije... Bokane, šta ti je olog skrivio? Hoću da izađe napolje. Ne pupu. Everyone gangs until Saki has no socks. Hoću mene, bani me. Donesti mi papuču. Kako se boje Sakija? Saki, šta je, brade? Ti si sića, ne bojiš Sakija? Ja se bojem Sakija. Ima neko se ne boji Sakija. Saki. Ja se bojim. Saki, čak. Oh, si mi pomogao negdje unutra, kako me nervira, znači sad majke mi moje. Ko te nervira? A je rent, brat. Ja mislim, ne smijem, sve ne zavisi od njega, savršeno ga volim. Koga? Ništa! Toliko voliš tako da možda zdereš, a? Jeco, sam da rentuš, posle možemo snima klip, my apology. Nisam mislila to što sam htjela da kažem. Ti se opis prvi izvineš pa gledam ti već. Da odmah znao napred. Ja ovo stvarno ne mislim, nego danas mi je takav dan i ceo dan me nerviraš. Ja inače ne mislim da si ti takva osoba, uvek. Ali dobra, ide, volim te. Kako me lik nervira ceo dan. Znači, ceo dan trpa neke svoje fore koje se meni ne... Nisam rekla Saki. Aha, nije. On ima neke bizarne ideje koje se meni ne sviđaju i onda mi trpa i tera me da ih radim, a ja ne želim. I onda ceo dan me nervira, znači, što si tako nervoz, što si usta tako nadrndana, tjedan si nadrndana, ne možeš nikada biti dobro raspoložena. I onda normalno da ne mogu biti dobro raspoložena kada neko dođe, vidite što si nadrndana. I onda ja izađem napolje, da se sklonimo svih jer me svi nervirate. I onda dođe Bokan, šta ti je? Ništa. Ajde, reci mi šta ti je. Očigledno ništa kada neće, pričao sam, ajde, što si tako nadrndana, reci mi šta ti je. Možeš, molim te, se slušaš ovdje da me pustiš, da budem nadrndana sama napolje. Ooo, znači ne mogu da vidiš tako. I onda uđem unutra, onda odjednom svi izađete napolje i onda tako blame sa vama svima, iako me svi životno nervirate. Ja sam tako nadrndana na cijel dan, da me što ću se tako nadrndana, da ti nikad nisam složen u klipu, znači ne mogu da verim da si takva osoba. Što si tako si? Aj snijamo kako punu čašu leda, jedan sipam vode. Šta ću psijeti, ni problemo. Pomozi nebi! Ja nemam ništa ti kažem jer ja isto se zavisim od Sakija. I svini se, ajde. Ali ja nisam ništa loše rekao. Nemo šta se izvinim. Ali znam da želiš. Mi će mi da snajper da nosim u BG. No shit. Šok sam ljut. Htjam da gađam ovog stanoja, razumeš. Imam ideju, aj ti njega pogodi. Stanoja? Sakija. Kako ću dobit snajper ovdje? To je win-win za nas. Evo zove me, kaži Saki! Kaži ljubavi moja najveća na svijetu, kako ja tebe volim. Znaš ti koliko ja mrzim Siću, znači ti si mi omiljeni brat. Ne znam da smo... Gledajte ga na stolici, brat. Ja ne znam da smo mi... Drugi mikrofon. Jo, nemoj tuć, ponovno, molim se Saki! Molim te, nemoj nas tuđi! Nemoj nas tuđi! Pa kada nam ultiramo na Sonija, brate, dva puta... Ajmo, evo idemo odmah. Ajmo brzo. Ajmo. Joj, neko je. Nervozan je. Ja se jako bojim. Evo neki zemlji auto, stavit ćeš ima rekao. Oh my god. Siš, sraži nazis. Nasilje. Vidi kako. Jako je opasno. Smiraš. Koga je ključ? Koga je ključ? Otvore grada! Čujem. Evo je mikrofon. Šta? Ja se pojem da mi neće da hrane da jedem opet. Opet. Aaaaaaah!
Ovo je otrov. Dojte vama, kako si ne stigo. Alexander, please don't. Evo, smo izmuzli ovaj mim. Da. Ide sagini iz likovaca. Pa nije moguće. Nemoj tako, molim te, nemoj! Nemoj, vidim imaš čegić, neke oštrice, nemoj. Jec ima viška energije, oće se šiba. Nemoj, nemoj, nemoj. Ja, se bori! Baj, napadni me, ti ispuno. Baj! Ja tebe napadni, tvoj lakši. Ajde. Se braneš. Špaga, bro. Se još tuđi. Te je pao. Ne želim. Pa to je šiba, nemoj da nemoj što. Nemoj, nemoj je zgubla, jel? Nemoj je zgubla. A ne! To je mokra trava. Ja mislim da se još nikad neće tuđi. Te je pao ti. Tako se promešali. Što krije ruku iza glave. A, brate, boli me rame. Tec pobeda dobio oružje u ovoj rundi. Prilazi mi! Ne, već u trisku stvarno! Ne, ovo mi nije smetlo! Ti viš ništa radi. Sve on je normalno. Sve on je normalno. Aj snijamo, zove vas Saki. Bok, tuče mi jecu i ne snimaš. Saki vas zove. Aj tuci mene ako smijem.